pozdravljam vas u dobrom raspoloženju i pozivam da narednih sat vremena ili nešto više ostanete uz vaše male ekrane, uz program televizije Zona Plus i vaš i naš život preko reda. Evo, posle tri godine pozdravit ću u ovom studiju gošću koja je, kao što rekoh, već podelila sa vama neke male, pa boga mi i velike tajne dobrog zdravlja i svim onim finesama koje život znače, za koje je potrebno tako malo da unapredimo svoje zdravlje, da poboljšamo kvalitet našeg života i time zagarantujemo sebi, ali i svom okruženju, bolju budućnost. Dobar dan, želim primarijusu doktorki Mirjani Babić-Simić, koja je danas došla iz Beograda da bi gostovala u ovoj emisiji. Onda vam to dovoljno govori. Hvala. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Ja vas pozdravljam i mislim da će biti lep jedan sat, koristan. Kao čini mi se i pre tri godine kad je bilo. Ja sam sigurna u to. Bili ste u ovom studiju i družili se sa nama i sa gledaocima pre tačno tri godine. Da li nam možete reći da li se promenilo nešto na bolje u ovom trogodišnjem periodu koji je za nama? Da. Pa, nažalost, ono što čitam u dnevnoj štampi, a što im znamo i sami, nije mnogo. Mi smo i dalje u vrhu, recimo, Evrope po broju umrlih, recimo, od srčanih bolesti. Preko 50.000 ljudi godišnje u Srbiji, ovoj našoj sada, izgubi život zbog problema sa srcem. Ali ono što je mene sada uzbudilo, u zadnjih 15 dana sam čitala u dnevnoj štampi da karcinomi u Srbiji toliko rastu, procenat karcinoma kod ljudi, da prosto se misli, boji se da će prerasti procenat kardiovaskularnih bolesti. Pa gde idemo? I da ti karcinomi su sve, spuštaju se godine, sve kod mlađih i mlađih. Moram da vam kažem da se u ovom veku, što nije bilo u mom detinjstvu i detinjstvu vaših mama i baka davno, danas čak i deca mala imaju bolesti 50-godišnjaka. Što nije bilo pre više od 20 godina. Šta to govori? Mnogo se promenilo, znači pre svega globalno. I ovaj 21. vek je jedan vrlo intrigantan vek, jedan vrlo zahtevan vek za naše zdravlje, za ljudsko zdravlje uopšte globalno. Ali imam utisak da se u Srbiji čeka bolest. Mislim, ne neguje se zdravlje. Jer kaže Svetska zdravstvena organizacija u ovom veku je zdravlje broj 1. Jesi zdrav? Jesam. E to neguj. Redko pitam ja ljude, kad dođu neko do ovih civilizacijskih bolesti, vi znate na prvom mestu, uglavnom, svuda u svim zemljama sveta su srčana bolest. Pa su to onda tumori, bilo gde, bilo kada, bilo kod koga. Granice se spuštaju, to znate. Pa, naravno, autoimune bolesti. Pa, puno šećera u krvi. Po 100.000 ljudi u zadnjih nekoliko godina godišnje odjedan put dobiju šećer u krvi. Ništa nije odjedan put. Nijedna bolest danas nije odjedan put. Čak kaže nauka da ove bolesti civilizacijske koje dobijamo u nekim godinama, da je njihov početak u ranom detinjstvu, nepravilnom ishranom, a ako se to, kaže, ne popravi u pubertetu, pa pitanje godine kad će doći. Znači, kada je o kanceru reč, moram da vas pitam kakav je vaš lični, profesionalni stav. Da li tu činjenicu o povećanju broja obolelih od raka poslednjih godina vi recimo pripisujete osiromašenom uranijumu ili nekim drugim faktorima koji potiču iz spoljašnjosti ili možemo da govorimo o unutrašnjoj kauzaciji? Pa pre ovo drugo. Zato što ljudi koji su dobili karcinom, ja ih pitam. Pronaći njihove ishrane. Kakva je bila stolica? Obstipacija ili više puta dnevno, da li teže zaspu, da li imaju umor ujutro, da li su često stresogeni, da li imaju alergije itd. Uvijek je potvrdno. Niko nije dobio ovu tešku bolest da je tako odjedan put. Jedan put je, ja se malo šalim, cigla u glavu i udarite auto. To mi je nešto odjedan put. Ali da vam kažem, vi znate koji je narod na zemljenoj kugli,
doživio najteže što može. Pa naravno, 1945. godine Japanci, dve atomske eksplozije, 200.000 ljudi odmah otišlo kod Boga, ali su stotine hiljada ostali sa užasnim posljedicama nuklearnog zračenja. Pazite, naravno da su se oni izvukli, to je deo ove naše priče i to i danas traje, ali 1960. kad sam ja upisala prvi raz gimnazije, 15 godina od te tragedije. Japan je već bio treća tehnološka sila sveta. Ja se sjećam u gimnaziji, dečko koji je bio najviše u žiži interesovanja, onaj koji je dobio sve tetke iz Nemačke, tranzistor, pa se 1960. Čiji je tranzistor bio? Sony, Japan. Vidite, to je samo 15 godina od užasnih tragedija koje niko, nijedan narod nije doživio na zemljoj kugli. Znači, negovanje zdravlja u suštini, negovanje zdravlja, ja ću sad malo detaljnije to da ispričam, negovanje zdravlja je posebno u ovom veku naglašeno da se ne čeka ta bolest, a ona prvi korak do negovanja zdravlja, to je ta pravilna ishrana, ali ishrana u skladu sa našim genetskim markerom. A naš genetski marker, to su pripadnost krvnoj grupi. To je takav genetski marker kao naše DNK. Vi znate da i raspadnuti leš pomoću DNK može da se proceni koji šta i tako dalje. Znači, to onda znači da zapravo našim rođenjem su već date određene predispozicije koje nas automatski po tim karakteristikama, kažem, koje jesu date, svrstavaju u određenu grupu za koju je već definisan određen pravac prevencije, odnosno nege. Šta to znači? Da, mi se rađamo, vi znate, postoje četiri krvne grupe i razlika je u tome da li imamo ili nemamo enzime za razlaganje pojedine vrste hrane. Tu se razlikujemo. Znači, najčešće kažu da je najveći broj ljudi u Srbiji A krvne grupe, to su biljojedi, koji nemaju taj enzim za varanje mleka i mlečnih proizvoda, čuvenih sireva, imamo izvanredne sireve, kajmaka, pavlake. Ali oni nemaju enzim laktazu za varanje laktoze iz mleka. I drugo, oni nemaju enzim, jako važan enzim, bar kad smo mi upijemo, ne samo mi, enzim za varanje brančevine životinskog porekla. I čekaj, šta ako onaj ko ima krvnu grupu A, mnogo voli roštilj i mnogo jede roštilj? E pa onda, znate šta, onda ima zatvor sutradan, znaju oni. Pre svega osjećaj natrog stomaka, a ono što nemaš enzim da se razloži u crevima, ta hrana se raspada. To u početku ne boli. Kad zaboli, to je onda ona dijagnoza. Znači, hrana se raspada. Ali hrana kad se raspada izaziva kiselost u krvi. A kiselost u krvi je izvanredna za razvoj parazita. Bilo kojih. Pitanje je samo šta će oni tu. E, ali kad pojedete takvu hranu, a nije se razložila, nema osjećaja živosti, energije, ujutru se obavezno ustane sa umorom, tako ja i poznam krvnu grupu, teško do sna i ceo dan se nešto vučemo, nemamo neku energiju. To je uvek znak da ono što smo pojeli nije se stvarilo. Kako je divno Hipokrat rekao, nisi ono što pojedeš, nego ono što tvoje ćelije iskoriste. A vidite, ako smo pošli već kod A krvne grupe, mada je najstarija krvna grupa nulta, tako kažu, ali eto, kod A krvne grupe kažu da je najveći broj ljudi u Srbiji A krvne, to su biljojedi. Znači, nemaju enzim za varanje brančevine životinskog porekla, osim piletine, ribe, čuretine, to im glatko prolazi. Pa se šta nauka kaže? Da je belo meso čureće lek za A krvnu grupu. Kad kaže da je lek, to je jače od hrane, belo meso čureće, recimo. 70% njihove ishrane je povrće i voće, ali od svežeg paradajza također trebaju da izbjegavaju jer je alergogen. Neće da ga otruje, to je hrana, ali za krvnu grupu i ne samo za krvnu grupu. Moram da vam kažem da nauka stoji samo iza nultaša kad je u pitanju paradajz sveži, da samo nultaži mogu to onoma da ga jedu, nije alergogen. Ali sve ove tri krvne grupe nauka ima otklon. Ja lično kao B krvna grupa ne jedem ga već 25-30 godina, ništa mi ne fali, ali se sećam u detinjstvu, kad moja mama nije to znala, jela sam paradajz i uvek sam imala alergogene promjene po koži, što sam ja mislila da je to od sunca, jer je to leti, ali u oktobru kad se prestane jesti, te se promjene meni nestale. Kad više nisam jela paradajz. Sad se sećam da sam ja ta krvna grupa. Znači, A krvna grupa mu nekako, kako i nauka je zove, nežna krvna grupa. I najčešće procentualno rak debelog creva je baš u svetskim okvirima
baš kod rakadne grupe. 70% kažu da je od raka debelog creva uglavnom makrin. Baš zbog toga što nemaju ta dva važna enzima, a to ih niko ne upozorava. Međutim, nauka je dala, ova savremena nauka, ona je dala izlaze u vidu prirodnih enzima za varenje koji mogu akrilne grupe da uzmu kad jedu tu hranu koja će da osjećaj nadutosti, neće dati energiju i sutradan zatvor i loš san i tako dalje. Ja ću sada pozvati i naše gledaoce, ukoliko žele, mogu da se jave i da postave vama neko pitanje. 018 415 0703, a za prva tri gledaoca imamo i nagradu salona Hit Fit u Nišu. 018 415 0703, možete da postavite pitanje i saznate nešto i dragoceno iz oblasti medicine, iz oblasti vašeg zdravlja i života od doktorke Mirjane Babić-Simić. Ja bih sada da onako prelistamo svaku krvnu grupu, a da se cela emisija ne pretvori samo u priču o pripadnicima krvnih grupa. Prosto želim da obuhvatimo još mnogo toga što je vaše uže polje delovanja. Dakle, samo jednom rečenicom, A krvna grupa preporučuje se od namirnica šta? Pa preporučuje se od, ajde da kažemo, od mesa. Piletina, riba, ćuretina, glatko prolazi, nema zastoja, nema ono što smo malo pripričali. Najveći deo njihove ishrane je povrće i voće, s time da sve šparadajz sklone. Mleko, sir, kajmak i pavlaku. Znači, mleko i mlečne proizvode ne mogu da vari, ali nemaju enzim laktazu. Pazite, zašto govorim enzim? Enzimi su nosioci našeg života. Ono što je rekao Hipokrat još kad? Ma nisi bre ono što pojedeš, nego što tvoje ćelije iskoriste. A ćelije će da iskoriste, ako da unutra hrane imamo enzim koji će da razloži belančine na nivo aminokiseline. Aminokiselina ulazi u krvotok i eritrociti hrane naše ćelije itd. Minerale, vitamine itd. Međutim, akrilna grupa, nažalost, to nema. Ali ono što bi trebalo od mlečnih proizvoda ne mogu da ne jedu uopšte, to su samo fermentisana mleka, znači jogurt mogu, kiselo mleko, kefir, mogu kozje mleko i kozji sir, jer nema tu laktozu. I mogu one mladi kravlji sir što drhti. Znate, ono je od 2-3 dana. I videla, čula sam u Beogradu od ljudi koji imaju akrilnu grupu, da im od ovih kupovnih sireva onaj sir prolazi bez problema. Feta. Bravo, feta, da, feta sir. Kaže, nemaju nikakav taj problem, eto, tih kupovih i feta, to dodaju, inače, mladi kravlji sir, apsolutno. Znači, može da se jede. Inače, da vam kažem, kalcijuma ima mnogo više u povrću našem, tako da će oni taj kalcijum koji se zvanično se uzima i kad smo mali zbog tog kalcijuma, mleka i mlečne proizvode, ali mogu da se uzimaju preko povrća, 70% njihove ishrane povrće. Međutim, dok smo mali, naše, naravno, mame i bake nisu znali za pojedine akrilne grupe i nulta akrilne grupe, također ima, nema u stvari taj enzim za varenje mleka i mlečnih proizvoda. I mnogi ekcemi, videla sam u Beogradu dete od godinu dana, ekcem po celoj telu. Da. Samo pitam, da li, tu uglavnom akrilne grupe ili nulta, da li dajete deti mleko? Da. I neke, dete već malo veće, neko parče sira. I pitan da li vaše dete, a, kako znate zbog ekcema? Ekcemi, kao i alergije, stanuju u crevima. I svaka bolest naša počinje iz creva. Znači, varenje je osnova, dobro varenje je osnova našeg zdravlja i života itd. Čak ste u jednom intervju rekli da je i smrt u našim crevima. Zdravlje stane u našim crevima, svaka bolest počinje. Ne kažem ja, to još davno su rekli, pa pametnije od mene. I kaže, smrt stane u crevima. To ćete prokomentarisati. Moramo da ispoštujemo jednu gledateljku ili gledaoca. Sad ćemo saznati. Dobar dan. Ja ne čujem gledaoca. Halo? Halo? Sada se čujemo. Dobar dan još jednom. Dobar dan, gledateljka. Ja prvo i prvo hoću da pohvalim vašu televiziju. Hvala vam. Jel me čujete? Halo? Čujem vas, da. Izvolite.
hoću prvo da pohvalim vas u televiziju. Hvala vam na tome. Jel, stvarno, ja, meni je muka više od onih televizija. I pronašla sam to. Neko jutro sam gledala o kozmetici i ne znam kako se zove. Ali stvarno dobro imate. E, htjela bih da pitam doktorku, pošto sam ja imala Bogu hvala. Ja sam imala 30% zakrčenje krvnih sudova, imala sam slog mozga. Mene je gospod Bog spasio. E sad, rekla mi je internista da mora da pijem Atoris, obavezno. Morate da pijete? Atoris uveč u 10 sati za masnoću. Ne razumijem koja je bila osnovna bolest. Jer masnoća ne ide samo od hrane, bio je post, ja kažem mojoj, pošto radila u zdravstvu, kažem, dakle mi maska da kaže, na dnevnoj bazi. Da li ja moram da pijem svako veče to? Atoris. Atoris, ako sam dobro čula. Od 10 miligrama. Od 10 miligrama. Da li doktorka čuje? Zakrčenje krvnih sudova. Da li ti ide vratnik? Znate šta, zakrčenje vi znate krvnih sudova ste dobili tokom života nekom neprirodnom ishranom, ono što ne pojedemo i što nam se ne stvari, to se u vidu arteriosklerotičnih naslaga, čak i neki trombići se stvaraju i tako dalje. Znači, ovo što ste sad rekli je, pa moram da vam kažem, vi to znate, to je sintetika i morate svaki dan da pijete, to nije rešenje, jer vidite, sve sintetsko što popijemo, organizam ne prepoznaje. Dobro, ali ovo je možda lek. Pa to je lek, ali to nije rešenje. Rešenje je u pravilnoj ishrani koji će da pročisti njene krvne sudove. Ne znam koja je krvna grupa, gospođa. To nismo čuli. Nismo pitali, a gledateljka više nije na vezi. Pa se, da vam kažem, ono što se pije nedeljama, mesecima, godinama, šake sintetskih lekova, organizam, mi unutra nismo ni jedna naša ćelija, nije sintetska. Organizam to ne prepoznaje. 20% uzme. 80% posle 2-3 sata dajte mokraću na pregled. Sve je tamo. Kako nam je davno još profesorka na fakultetu medicinskom rekla još u prošlom veku. I dobro je što je tako. Pa mi unutra nismo sintetski. U tom kontekstu ja govorim za ovaj lek. Jer znate kako svaka sintetika, ne svaka, uništava, prvo sintetika daje jednu kiselu sredinu krvi. Ljudi koji piju šake lekova, nemaju energiju, nemaju dobar san, teško do sna, ujutru su umorni i tako dalje i tako dalje. Nemaju onu energiju koju očekuju, jer sintetika uništava i pozitivnu bakterijsku floru. Vremenom imaju problem sa stolicom. Te, ne znam, glavobolja, te, stres neki dođe, alergija. Alergije takođe stanuju u crevima. Ne u ovim biljkama što sam pričaju, jer ja prolazim kroz jedan park u kom imati, ja nemam nikada alergiju. Da zapamtite, uvijek je imunitet najjači na svetu, a na njemu morate da radite u skladu sa našom krvnom grupom. Kako je rekao Pasteur, nije važan virus i bakterija. Organizam je važan, odnosno tlo na kome taj virus i bakterija padne. Ako je to, prvo se nekad ima po krvnoj grupi, ako imamo lože imunološki, naravno da će se i alergije i mogu gore do alergije razviti. Tako da, što se tiče sintetike, ja sam poslušala profesora koji je prošlo rekao, no 20 godina nisam ništa stavila u usta, sintetsko, jer nemam te glavobolje, tih problema, ali ono što je bitno, hrane se u skladu sa mojom krvnom grupom i ne iritiram ništa što bi moglo da mi poremeti imunološki sistem. To je ono što i Svetska zdravstvena organizacija kaže da je prvi korak do zdravlja pravilna ishrana, a prvi korak do bolesti nepravilna ishrana. To je suština. Samo se to u Srbiji niko i ne pita. Niko i ne pita. Pa da, ali upravo ovakve priče onda treba da pokrenu one koji su inertni i da prosto nas nateraju da blagovremeno ili pravovremeno mislimo o tome i sprečimo bolest. Samo bih da nastavimo kratko da prelistamo B krvnu grupu, pošto smo počeli u tom smeru, pa ćemo dalje. To je najbolja krvna grupa. Svetska nauka je zove svaštajeti. Šta to znači najbolja? Sad se me okuražili. Oni najbolje metabolišu upravo mleko, sir, kajmak, pavlaku, za razliku od A i od nulte krvne grupe koji nemaju taj enzim. Znači, oni imaju enzim laktazu za varenje sira, mleka, kajmaka i tako dalje.
Oni jedu, imaju enzim za varanje blančanja životinskog porekla, znači jedu svo meso, osim piletine. Znači, B krvna grupa, da izbegne piletinu, mnogi su ishvatili da su tu grešili, neće piletina da se otruje, to je hrana. Ali kod B krvne grupe, kad prođe u cirkulaciju, slepuje eritrocite i kad biste često jeli piletinu, hladne noge, loša cirkulacija, to se nekako moja mama jedva spasa dok se čuva te informacije i ona je imala taj problem. Znači, još gore stvaraju se lektini. Tu se nebelančine se materije koje putem krvotoka idu po celom organizmu i gađaju organe. Bubreg, jetru, mozak, želudac. A kod nas žena najviše žlezena tkiva dojke. Ali da li je bitna i količina? Jer kažete nije preporučljivo, znači da B krvna grupa jede piletinu. I sada, ako, na primer, imam meru i pojedem samo jedan batačić, nije isto kao kad pojedem pola pileta. Da li količina igra značajnu ulogu ili treba izbaciti potpuno? Znate šta, ne, odlično pitanje. Belo meso pileće, apsolutno ne. Belo meso radi pileće kad prođe. Slepijete eritrocite, ovo što smo pričali, prevelektine. Vidite, mnogo mojih drugarica, nažalost, braka dojke se otišle kod Boga, nijedna se nije hranila. Ja sam ovako molila akronu grupu za doručak hamburger. Molim te, ti nemaš enzim za to meso u hamburgeru. Ona arhitekta, neće imati ni snage da crtaš, da radiš. Kaže ona tako, uveći ćeš teže da zaspiš sutra zato. Znate šta mi je rekla? Mirjana, pa baš je hamburger ukusan. Ja ne kažem da je neukusan. E to je ono što je Hipokrat rekao. Nisi ono što pojedeš. Sve je ukusno. Balkanska hrana je ukusna. Kažu stranci, kogo dođe. Naša hrana je ukusna. Ali nisi ono što pojedeš, nego što naše ćelije iskoriste. E to je to prisustvo. Znači, naše zdravlje ipak stanuje u crevima, prisustvo enzima. Dakle, u jednoj rečenici, enzimi su nosioci našeg života. Da rezimiramo B grupu, smeju, ne smeju. Znači, pilite drugo da ne jedu kukuruz. Neću ništa da ih otruje, naravno, ali kukuruz ne hrani ćelije B krvne grupe, ide u salo. Ja sam B krvna grupa kad bi jela puno kačamaka, proje, ovako maleska je bila loptica, skočica. Znači, ide u salo, a salo nije zdravo, nije tu važan estetski moment, nego što salo nije zdravo. Treće, svo povrće mogu da jedu, osim helde. Ona je samo alergogena, ja je ne jedem. I naravno sve špredaze, alergogen. Ja ga ne jedem isto 25-30 godina i svećam se iz detinjstva da sam ja imala alergiju od paradajza, samo što tad nisam znala. Može kuvani paradajz, znači paradajz čorba, sos, znači kuvani, to je u redu. On čak sadrži onaj čuveni likopen koji je jedan jak antioksidans koji je mnogo važan kod raka prostate, to je nauka. Rak prostate, naravno, evo sad da kažem novu stvar, već je po svetskoj klasifikaciji na drugom mestu posle raka pluća. Rak pluća je uvek na prvo mesto, to znate zbog pušenja. A sad je rak debelog creva koji je bio na drugom mestu u svetu, rak prostate. Muškarci mnogo pate i ni kod nas i po svetu. Naravno, od onog čestog mnoštva mokrenja koje može da se zaustavi, da se ne ode posle sledeća faza, je taj benigni tumor. Od benignog tumora do karcinoma, to je jedan korak. On posle odmah ode na jetru i želudac, to je već onda igra užasna. Ali već na tom, znači, čime možemo između ostalog da se zaustavi, kao prvo pravilnom ishranom, a drugo, a sad smo otišli na prostatu, zdrave prostate nema bez cinka. Ali cinka ima u morskim plodovima, ima ga ovim suncokretima, ovo što grickamo, ali ne možete i 10 kila suncokreta dnevno da se unese, da bi imalo dovoljno cinka za, naravno, za prostatu. A B krvna grupa? E, B krvna grupa. AB. Ona je dosta, ona ima s jedne i druge strane, ona je dosta, kako nju nauka zove, psihički su entuzijasti. Oni također mogu isto piletinu da izbace, isto piletinu, to sam videla B krvnu grupu sa ladnim nogama, jer su jeli piletinu, isto kukuruz, heldu i sve šparadajz da smanje. Ali ono što je karakteristično za AB krvnu grupu da njima, ajde kažemo, zdravlje daju citrus, citrusno voće. Znači, C vitamin i citrusno voće, jednostavno, to je njima broj 1, number 1. I to su ljudi koji najčešće oboljevaju dve vrste bolesti, srčane karcinome, to je kad ih karakteristično.
Ali svetska nauka je još 2002. godine na Svetskom kongresu u Stokholmu rekla, vidite, ne znam koliko znaju, koliko se to zna u Srbiji, da svaki kardiovaskularni, recimo, bolesnik treba da uzme 2 grama prirodnog, naravno, prirodnog C vitamina dnevno, da to ne bi otišlo dalje, do angine pektoris, do šloga, a onda odeš i kod Boga. Dobro, ja imam naviku, recimo, svakog jutra popijem tabletu vitamina C godinama unazad. To onda znači da nije dobro, zato što ga ne unosim u izvornom obliku, jel' tako? I da li to znači, apropo vaše malopređašnje priče, da od svake te tablete bude iskorišćeno samo 20%? Tako kaže, ako je sintetski. Pa u tableti? Jeste, pa samo 20%. Pa evo, ako ne verujete, ne bude mi profesorka davno rekla, pa dajte, kaže, mokraću na pregled posle 2-3 sata, tamo je veći deo. I još je rekli, dobro je što je tako. Mi unutra nismo sintetski, to jako moramo voditi računa. Tako da, naravno, nauka je dala naučnom metodom, liofilizacijom, sačuvala je biološku vrednost biljaka ili ploda koje imaju ne samo sve vitamine, minerale, aminokiseline, tu bi stala. Zapamtite ovo, kaže, čovek 21. veka je stalno žedan aminokiselina. Nemamo ga ni sa najbolje pijace. A vi znate da bez onih 9 aminokiselina nema zdravlja. Vrlo je, kod nas u Srbiji, pa čak kažu i u svetu, je sada sterilitet vrlo prisutan. A bez L-karnitina, to je esencijalna aminokiselina, nema dovoljnog broja spermatozoida. Sad se više muškarci gledaju, nekako su oni, ovako da kažem, uslovno krivi u ovom veku za sterilnost. Uglavnom loš spermogram. Ili mali broj spermatozoida, ili nedovoljno pokretan, ili slep, i tako dalje, i tako dalje. Ali L-karnitin, a to je nedostatak esencijalne aminokiseline L-karnitina. Kada date L-karnitin, to je sportski preparat. Vrhunski sportisti ga uzimaju. On dovodi, ma samo mesec i po dana. Ja znam da sam o tome čitala, ali nešto u kontekstu mršavljenja o tome L-karnitinu. Jeste, L-karnitin utiče, naravno, naravno, ja bih ga možda s te strane gledala što će mene. Naravno da ne dozvoljava masne naslede. Ono kad se posle zime malo imamo puno slava, proslava, Nove godine, Božić, pa malo nam zateže, kajiš, možda pomeramo ga za jedno dugme, dovoljno je da popijemo L-karnitin. On je tečan preparat i mora da se drži u frižideru jer je biološki čist. Ima ga i u sportskim radnjama, Pan Sport, ja mislim da imate vi ovde u Nišu, tamo ga ima izvanredanje, to je i sportisti, ovi vrhunski sportisti uzimaju. I on se uzima 2 puta dnevno po supenu kašiku, samo u čaši uvek negazirana mineralna voda. Nemojte, znači biološki čiste preparate ne česmovačom, samo zbog reaktivnog hlora, ništa više. Neće česmovač da se otruje. Znači u čašu negazirane mineralne vode, puna supena kašika, sipate, on nema nikakav miris, ukus, i to slatko popijete pre podne, jednu posle podne, bomba. I to je za? L-karnitin, kad hoćete da skinete kilažu. L-karnitin, dobro, dobro da sam se setala. Ali, naravno, i za dovoljno broj spermatozida, ali to onda mora 2 kašike, kad je mali broj spermatozida, kod muškaraca. Dobro, 018-415-07-03, javite se da postavite neko pitanje i dobijete jednu limfnu drenažu. Malo čas nisam rekla gledateljki koju smo uključili da je samim javljanjem upravo i dobila nagradu salona Hit Fit u Nišu koji se nalazi na Crvenom pevcu, bulevar doktora Zorana Đinđića, 2/1/1. Limfna drenaža, cene najpovoljnije u gradu, a za sve koji se jave, odnosno za 3 gledalaca, i poklon od ovog salona. A, B krvna grupa preporučuje se i ne preporučuje se i prelazimo na nultu. Kod AB, ono šta ne. Ja uvek kažem ono šta ne. Znači, takođe, piletinu, zbog slepljivanja eritrocita, piletina, kukuruz, helda i sve šparaga i sve ostalo mogu. Izuze, kao B krvna grupa. Ali jako mi se dopada njihov opis, nauka, kaže, psihički entuzijasti. Tako da oni, ako uzimaju svakodnevno citrus, znači bilo u vidu limona, pomoranđe ili prirodnog C vitamina, znači koje sadrže biološku vrednost, to je ta naučna metoda liofilizacije, to sve ide od Japana. Tako su se oni izvukli davno kad su imali one probleme. A šta je u tom smislu značajno za B krvnu grupu? Šta kažete? Kao što kažete da su citrusi jako značajni za AB. Ja vas sada pitam, možda sam ja propustila,
ali svejedno ponovite, šta je tako značajno za B krvnu grupu? Što se tiče voća, mislite? Generalno, šta je dobro, jako dobro da konzumiraju? Šta je pre svega korisno za njihovo zdravlje? Preporuka? Da vam kažem, apsolutno, ne jesti samo povrće i ne jesti samo meso, znači, apsolutno jedna kombinacija sa svežom salatom i on, naravno, ne sa belim hlebom. Beli hleb je prognan ispred Svetske zdravstvene organizacije i ne treba ga davati deci. Davno je još nauka rekla da belu, ukusnu, mekanu, toplu kiflu iz pekare nikad, nijednom detetu na zemljenoj kugli se ne preporučuje. Dakle, taj beli hleb nije biološki vredan. Znači, nama bi odgovarao B-krvna grupa integralni. Nama je jako, po nambru, što bi ja rekao, ovsene pahuljice, to je zdravlje za, ovsene pahuljice su zdravlje za, a recimo ne kukuruz i naravno ove druge ražane i tako dalje i tako dalje. I pšenica prolazi. A kod nultaša koje ste spomenuli, upravo pšenica teško prolazi. Nultaši, osim toga što nemaju enzim za varenje, to smo rekli mlekle mešće proizvoda, trebaju da izbjegavaju pekaru. Ne daj Bože da pojedu burek, koji je ovdje nišu kod vas jako ukusan, jer nemaju enzim ni za onaj sir, ni za sve proizvode od belog brašna, pšenice, njima to teško pada. Njima je ražanje hleb lek. Ima, u Beogradu ima čak i ražanje kifle, to se zna, ali oni su meso jedi svo meso, kod njih nema nikakvog. Mogu kao dlan da pojedu, ali svaki dan da dobiju energiju. Naravno, ne samo meso, uz salatu, salata uvek, ali od povrća da smanje krompir. Zato što puno krompira samo kod nultaša. A, B krvna grupa. O, nulta. A, dobro, prešli ste na nultu. Da, samo kod nultaša puno krompira izaziva, ako je puno se jede, rano koštano-zglobne sisteme. Tako je poznano u tu krvnu, kad već u 30 dne znam koje godine kaže sve kosti me bole. Samo pitan kako je. Drugo, da se izbjegne pasulj. Možda jedan put mesečno, zašto? Proći će on. Isto za nultu. Ali za nultu govorim. To su dva, mislim, od povrća, znači krompir. Samo pasulj ili generalno mahune? Ne, pasulj, zato što on opet slepi eritrocite i svako ima vrijeme kad biste jeli nultaše, onda imaju ladne noge ili lošu cirkulaciju. Ali najgorije je što se stvaraju ti lektini za koje smo pričali, koji onda putuju i gađaju organe, cilje organe. Kod nas žena, uglavnom žene koje su dobile rak dojke, naše su žlezna tkiva dojke jako osjetljive na nepravilnu ishranu, niko se nije pridržavao. Kaže, to mi niko nije rekao. Tako da je ipak taj prvi deo, ta pravilna ishrana u skladu sa našim genetskim markerom, jer mi se od rođenja dobijemo našu krvnu grupu i ne menjamo do kraja života, ipak se moramo toga pridržavati. To je toliko, genetski marker je toliko jak kao naš DNK. To je ne može jače da bude. Tako da volim da možda pogledamo šta kaže Svetska zdravstvena organizacija za 21. vek, ako možemo da pogledamo. Evo da prelistamo, evo, prvog slajda. Ovo je prvo još pre 100 godina. Vidite, Sebastian Knajp, on je bio i lekar i svešnik, rekao je lična odgovornost svakog pojedinca za sopstveno zdravlje. E to je u ovom veku. Ovo je vek informacije i komunikacije, najvažnije su informacije o zdravlju, tako da ljudi treba da grabe informacije o zdravlju i vi ćete biti sad, baš u ovaj dan sad koji ćemo imati, dobit će puno informacija. Ali ono što je jako važno za ovaj naš vek, zašto su ove civilizacijske bolesti haraju globalno, ne samo kod nas? Evo, Svetska zdravstvena organizacija je rekla još 19. juna 2002. da globalno nedostaje 30 do 60% zaštitnih materija u ishrani čoveka 21. veka. Zašto su to zaštitne materije? Pa tu su minerali, vitamini, aminokisline, enzimi, bez čega nema pravilnog rada ćelija. Ćelija je osnovno gladna, ako toga nema, a vidite, nema do 60%. I kiseonik. To je još Nikola Tesla, naš neprevaziđeni genije, davno rekao, 1892. kaže, narodima na zemlji nedostajeći kiseonik. To je danas. Samo je 15% u okruženju od atmosferi. A kažu da u velikim gradovima, megagradovima, valjda i naš Beograd postaje megagrad, nije Beograd iz mog djetinjstva, ja ga i ovako volim, samo 11%. Tako da je... Ali mi na to ne možemo da utičemo. Ne možemo. Na koji način? Nedostaje nam kiseonik, idemo na sljedeći slajd. Još 1931. godine, Warburg, ako možemo da vidimo Warburga... Dobro, to je sljedeća slika. On je tada i ponovio, dobio opet Nobelovu nagradu
gore Warburg, vidite što on kaže, čuvenu rečenicu koju je još 31. godine rekao. Ono što i kod nas raste. Kaže, u ćeliji koje nema kiselnika, ima maligniteta. Nauka je to prihvatila i naravno to su Amerikanci uradili, napravili su taj kiselnik u kapima koji se uzima preko vode, ali on je mnogo sitniji kao molekul od kiselnika koji mi udišemo. Mi udišemo kiselnik, ali on sa hemoglobinom čini jednu veliku molekulu koja, mislim veliku, ne mislim ovako veliku, naravno, koja putem krvotoka svuda ide, ali nekad ne prolazi najsitnije krvne sudove nogu koje su ispod 7 mikrona i često ljudi nemaju šećer. Ko šećera znamo da imaju ladne noge. Kaže, meni su stalno ladne noge. E, ovaj koji je nauka dala još, to su Amerikanci uradili, pre svega zbog svojih ispitivanja NASA i ovo društvo kad su išli gore u svemir, da imaju taj kiselnik, dodatni kiselnik u kapima, on je vrlo sitna jedna molekula, ide sa vodom, ne gaziranom mineralom, putuje sam za sebe putem krvotoka, ni sa jednom ćelijom se ne vezuje i prolazi te sitne krvne naše sudove ispod 7 mikrona koji ne može, ljudi za 3-4 dana kad ga uzimaju, kažu, doktorka, nisu mi više ladne noge. Znači, naravno, to se mislilo, to je negde još 1966. godine, kad je dobijena ta druga Nobelova nagrada, isto pitanje. I naučnici su onda uradili, znači napravili su taj kiselnik, dodatni kiselnik u kapima. Mogu da vam kažem da puno ljudima... Danas ima tog preparata. Kako da ne ima ga preko 30 godina u svim evropskim zemljama? A kod nas u Srbiji sa pečetom nauke i zakona, naravno pečet ministarstva zdravlja, ministarstva pravde i ministarstva nauke, ne znam da može nešto jače da bude, ima ga već 22 godine. To je ušlo, to ide samo preko državnih organa. Ne, to nisu trgovački putevi. 1997. godine, 29. aprila, kad je dobijen pečat svih ovih. On pa postoji. Dobro, ali da li građanstvo može da kupi to negde? Kako da ne? Da kupi, ali znate šta, pošto su to biološki očuvani preparati, ne mogu onako kao obična trgovina, kao apoteci, evo vam pare, dajte mi aspirin. Ne može, bez neke preporuke, to nije problem. Ja ću verovatno da imam neku veću priču u amfiteatru vašeg doma zdravlja, pa ćemo dati taj put da ljudi dobiju informaciju. Postoje izlazi za sve ove bolesti koje se događaju, samo mi nemamo informaciju. Ja moram da vam kažem, mene to pogodilo. Brisel nije politički, rekla ovako. U toj Srbiji se dugo boluje, pati i prerano umire. Samo nedostatku informacije. Nauka je dala. To nije ono, moram da vam kažem, što sam ja učila u prošlom veku, to je prošao voz. Vi ste u jednom intervjuu čak i izjavili da biste bili pokojni kad biste se oslanjali samo na svoje znanje koje ste stekli prilikom završetka školovanja u prošlom veku. To nije samo antibiotici koji su odavno izgubili bitku. Naravno da je moje mnoge koleginice, drugarice, rođene Beograđanke, ne samo lekari, drugi, mnogi su... Ni penziju nisu sačekali, to je prosek. A da li smem da vas pitam, dame se ne pitaju za godine, koliko vi imate godina? Ili makar u kojoj ste deceniji? Ja sam u osmoj deceniji života. Osmoj? U osmoj. Imam 72 godine, sad ću u januaru imati 73 pune, ali kažem da moje vreme pa tek dolazi sa zdravljem. Ovo je vek zdravlja. I zato ja grabim informacije i uvek se dignem iz moje udobne fotelje i u Beogradu da čujem, naravno, ove informacije ispod čega je nauka i zakon. A nauka se ne reklamira na televiziji i po novinama, te oglasi i tako dalje, nego ono što je zaista ozbiljno i što nauka daje izlaz. I to je, znate kako, to je rezultat. Ja imam četiri muškarca u kući pored mene. Mi smo različite krvne grupe, moj muž i ja, potpuno suprotni. Ono što meni daje energiju, njemu daje zatvor. Ali čekajte, znači kako vi onda funkcionišete? Zato što pričate sve vreme o različitosti krvnih grupa. U osnovi vas dvoje ste potpuno različiti. Koliko ručkova vi spremate onda? Pa ništa mnogo. Znaš kako, evo recimo grašak. Moj muž napravimo grašak. Kuvani grašak sa salatom. On pored sebe, ja sam rekla mu, nećeš li da me slušaš? Biću brzo udovica. To sam mu rekla 98. Jer profesorka je tada najviše pričala o krvnoj grupi. To je takozvana nežna. Za bolna dva važna enzima. On je... Pored tog graška, tanjira graška, na tanjiru stavio dve šnita onog mekog sira, što on je meki sir, mlad, što njemu prolazi. A pored mog tanjira graška ide šnicla.
Ja kad pojedem da bi me ne bi... Njemu sir vama šnica. Ali polako, ta šnica mu ne bi se svalila. I on ima, vidite, on ima 73 godine i nije neki starac koji nema energiju, lep. Do 8 ujutru ne ide u toalet. Ali to je samo, pazite, danas muškarci mnogo pate, to je samo pravilno njegov, u skladu sa svojim genetskim makom iskrena i naravno neki dodaci koji moraju, ali samo biološki čiste prirode. Tako da vam kažem, izlaza ima. Deca? Moji sinovi su već veliki. I oni su, naravno, različite krvne grupe. Dobro, ali kako ste ih hranili tokom odrastanja, generalno da, samo? Pa zato što sam odmah, kad sam ja rađala decu, nisam znala krvna grupa. Uh-huh. Mislim, ja njih odmah kao male vodila, jer sam već o tome razmišljala. Znam da sam ja i moj muž. Vidim po njemu. Ono što meni daje energiju, njemu daje zatvor i obrnuto. E, onda sam ih vodila da vidim krvne grupe njihove i naravno da... Sva sreća, niko nije čista krvna grupa. Jedan sin je B, a drugi AB. I rekla sam im od malena i kad im nešto dam da ručaju, da tačno sam im dala u skladu sa njihovim krvnim grupama. Sada su ovi veliki, 20 godina i više, zdravstvene knjižice su prazne. To je uspeh porodice. Negovanje zdravlja, razumete, onog momenta, znate kad, moram da vam kažem, kad sam ja saznala ove informacije, 98. godine, ja sam bila i magister, i specijalist, i primarius, vrh sam bila tamo gde sam radila, ali već sam shvatila da antibiotici gube bitku. Da, malo bolje, posle moj gore, ne znam kako ću, e tad sam čula te nove informacije 21. veka, znači ja sam bila klasičan lekar i prosto sam promenila moje porodici, tako da vam kažem da od tada, kad su moja... Tri muškarca, ujutro, pre polaska na svojih obaveze. Moj muž inženjer, nije lekar, sinovi na fakultet, vabo namo, kad su imali urednu stolicu i sa energijom i raspoloženjem izlaze na svoje dnevne obaveze i posle podne se vraćaju. Niko im nije kriv, ni puni trava i ni šef na poslu, znači imaju tu energiju. Uredna stolica. E onda sam rekla, ja imam uspešnu porodicu. Da li razumete? To je uspešna porodica danas. Ali to tako ne gleda. Ne da li ja imam ovakav auto, da li, koliki mi je stan, što imam u stanu, kako imam odeću, nego pravilna, iskrena i ovo što sam rekla, znači da se to pravilno radi, ono što se nije, da to pravilno ode napolje gde treba. Nije to lako? Vrlo lako. Meni je vrlo lako. Samo treba znati pripadnost krvnoj grupi, da li imamo enzime ili nemamo za tu hranu koju unosimo. Razumete? Moj sin koji je B krvna grupa, kad sam ih, on je bio mali, vozila sam ih da uzmem, da vidim koja su krvna grupa. Mene je to jako opterećivalo. Ja sam već znala ovu priču. Nije to priča, to je nauka. On je jako bliži tati A krvna grupa. Pa kad smo se vraćali, on je cijelo vreme, on tu protestovao što on nije tati na krvna grupa A. Sad kad je odrastao, rekao, jo mama, najdraže mi što sam od tebe dobio B krvnu grupu. Svašta je. On zna da je tata imao problema. On je shvatio. On sad ima decu i njegova deca, oni su nultaši, ali se hrane svoje. Dete nikad nije bolestno. Jako je malo. Razumete? Da. Jako je važno, kako da vam kažem, to je naš genetski marker i moramo da vodimo računa. Znači, da li ovde se nalazi ono što pričamo, zdravlje, tu je stan, odatle počinje svaka bolest, a tu stane, kako god mi dođe sa bilo kojom bolestom, ja prvo pitam, probavu. Znači što mi kažu? I šta ste jeli? Doktorka, nikome nije to pitao. I kažem, da li imate urednu stolicu? Ja znam da nema, jer svaka bolest ide sa neurednom stolicom. A on kaže, doktorka, nikome to nije pitao. Ni lekar u domu zdravlja, ni u kliničkom centru. A ja 5 dana nemam stolicu. To je baš bila akrna grupa. Pomogli smo, naravno. Ali vi znate da je to značajan moment i da je to zapravo pokazatelj. Naravno. Imamo na vezi nekog od gledalaca. Dobar dan. Dobar dan. Predstavite nam se. Ovde je jedna gledateljka. Dobar dan. Ovde je jedna gledateljka. Pa me... Hvala vam. Kasno sam se uključila, pa me interesuje o krvnoj grupi A. Doktorka je dosta toga rekla o krvnoj grupi A. Možete da pogledate reprizu. Ostavite podatke kolegama iz režije, zato što ste ovim javljanjem
dobili i poklon od salona Hit Fit u Nišu. Reč je o limfnoj drenaži, o jednom postupku koji će u mnogome pokrenuti vaš organizam, ali i doprineti mršavljenju ukoliko vam je ono neophodno. Tako da vam čestitam na ovoj nagradi. Hvala na javljanju. Ili imate još neko pitanje? Gledateljka nije više sa nama, ja se zahvaljujem. I da, reći ću i ovo. S obzirom da smo već dosta toga rekli o A krvnoj grupi, sada ćete ipak da odgovorite, ali vrlo kratko. Repriza ove emisije je subotom u 22 časa i nekih 10 minuta, nedeljom takođe. Tako da, osim repriza, možete da pogledate i na internetu i da onda to bude zaista onako kompletna priča. Da ispoštujemo gledateljku, a krvna grupa ukratko. Ukratko, od mesa, bez problema. Piletina, riba, čuretina. Čuretina lek, to je nauka rekla. 70% ishrane, znači najveći deo ishrane, povrće i voće, ide preskoči svež paradajz. Od mlečnih proizvoda uvek jogurt, kiselo mleko, kefir, kozje mleko i kozji sir, jako je ukusan, ja sam probala, mladi kravi sir i tofu sir, glatko prolazi. Eto, to je bilo ovako grubo. Mada ću ja sigurno doći, već sam si dogovarala, pa ću mnogo šire i direktnije da govorim u amfiteatru vašeg doma zdravlja. Ali mi onda moramo zaista, odnosno organizatori Dom zdravlja, dr. Jerkan, da obavesti javnost o tome i da prosto dođu sugrađani, da prisustuju, da vam se lično obrate i da postave neko pitanje jer ste u Beogradu. Onda će divne lične savete da dajemo, onda ćemo biti direktan lični kontakt. Bilo da vam kažem, osim ove nagrade Nobelove, još jednu stvar što kod nas, pogotovo što smo mi negde u vrhu Evrope po srčanim oboljenjima. Mogu da vam kažem, vi svi znate, ja imam 72 godine, ali ne negujem patološke tahikardije, samo emotivne. Da li razumete? Ja razumem, ali čekajte kako znate. Kako? Prvo da kažemo koja je razlika između emotivnih. Velika razlika. Rekli ste emotivne i patološke tahikardije. Da, patološke mi ne trebaju. To su ono kad nepravilan rad srca, ritme i tako dalje. To smo među prvim zemljama u Evropi, nažalost. Pa evo, čuli ste podatak, preko 50.000 ljudi svake godine samo od srčanih oboljenja odu kod Boga. Opet Nobelova nagrada. Zašto ja živim u stresogenom Beogradu? Mislim, to je jedan divan grad, ali pun je stresova za ljudsko zdravlje i tako dalje. Svi živimo u stresu i vrlo često tome pripisujemo sve što je loše u našem zdravlju. Ima zaštita. Ljudi mi kažu, bilo što da su bolesti. Kažu, doktore, pa to mi je stresu radio. Znate što mu kažem? Da, niste imali zaštitu. A znate što je zaštita? Šta? Ali priroda, ne sintetski. C vitamin. Nauka ga izvukla i rekla, jesi zdrav u ovom veku? Jesam. Svaki dan da uzmeš 1 gram C vitamina prirodnog. Zašto ga izvukla? Svi nam vitamini trebaju. Zato što jedino je C vitamin najjači antistres vitamin. Pa ja doživljavam stresove. Mogla sam sad u putu do vas, do diše, doživljavam neki stres. I da sam doživljala, ja sam jutros uzela 1 gram C vitamina prirodnog posle doručka. Odmah se jednu 300-400 mg iz jetre, kao kad zovete hitnu pomoć, ubaci u krvotok, dolazi na mesto stresa i anuluje. Kako ste ga uzeli? Da budemo razumljivi. Malo čas sam pomenula da pijem u tabletama vitamin C svakog dana godinama unazad. Kako da uzmem u prirodnom obliku? Neke tablete. Kako da uzmem? U kojoj namirnici ga ima najviše? Pa znači da, nažalost, C vitamin je, ima ga naravno u svežem voću i povrću, ali što je njegov problem? On je termolabilan, već na 60 stepeni, ima ga i u grašku, pa gdje god hoćete od poruča, ali na 60 stepeni još nije proklutelo, on nestane. Drugo, stajanjem, on gubi biološku vrednost. Recimo da je pomoranđe ili naše citrusno voće negde tamo u Grškoj, Turskoj ubrano, u tom momentu je najjače biološki. Ali vi oni mi pakuju, dajme ovo za Evropu, pa putujem mesec dana kod nas, pa dođu onda u našim prodavnice i kupimo. Znate koliko je C vitamin do 60% izgubio biološke vrednosti? Dobro, to su problemi. Šta je rešenje? Šta ovde da uzmemo? Šta je rešenje? Ono što je rekao Svetski kongres kardiologa, je bilo je godinu u Štokholmu, da zdrav čovek treba 1 gram dnevno, prirodnog, naravno, C vitamina. A to da vam kažem, dnevno bi se trebali da, to je nauka utvrdila, da pojedete dnevno kilo limuna da biste uneli
jedan gram potreban ili 2 kile pomoranđa. Volim jedno i drugo, ali baš da svaki dan pojede kilo limuna, te ne mogu još čak i 2 kile pomoranđa. Tako da vam kažem, to je ono što smo rekli na početku, nedostaje tih vitamina i minerala i zato nauka, ovo što smo na početku rekli da nedostaje do 60% ovih zaštitnih materija, zato nauka tvrdi to, prihvatila Ujedinjene nacije, dali su čak i apel i naravno UNICEF, da trebamo ta suplementacija, znači minerala, vitamina, svega ovog aminokiselina i onog kiselnika što je Nobelova nagrada, od 10 od godinu dana do samrtnika. Tu su, naravno, ne poznaje se gde ne. Kako nam je profesorka rekla, ne vidim ko ne treba u ovom veku, stresogenom, da neguje svoje zdravlje. Da vidi zdravlje u skladu sa ovim što smo do sada uglavnom pričali. Ono što bi još navela je nešto što, do čega ja, ne samo što imam tu neku energiju, ne imam patološke tahikardije. 1978. godine, opet Nobelova nagrada za koenzim Q10. Što je koenzim Q10? To je naša energija ćelija koja se u mitohondrijama od unete hrane pravi, ali ako ste uneli pravi ishranu pa se sve razlučilo ćelije iskoristili, onda dobit ćete tu energiju. Znači, ta energija sve do 40. postoji, danas već i do 35. Ja već vidim umorne u Beogradu 37. 38. godine. Posle 40. naše ćelije ne prave, tako da kažem, taj koenzim Q10, nema te energije. I nauka kaže, najviše pati mozak, srce, jetra i bubrezi. A to su vitalne organe, tu se sve događa. Znači, i to za nas odrasle, koji nemamo neke bolesti, otprilike 60 mg za ovo stresogeno vreme. A ja ga uzimam, kad sam čula još predavanja naučno u prošlom veku, ja ga uzimam, znači 25 godina. Šta mi je još dono? Nije to samo energija ćelija. Ali sve u kontinuitetu, u tako dugom periodu. Svako jutro, posle dogučka. Šta mi je dono? Ne samo za ćelije, energija ćelija mog srcu, ja imam to. Evo se da takvi kardija ne patološka, nego i energija ćelije bubrega, jetre, očnog dna. Naučare, 4-5 godina, ja ne menjam dioptriju. Zato što hranim, pazite, to je ta razlika, ne lečim. Hrani moje očno dno. Čime? I pitaju me, pa naravno, ovo što smo rekla, ovi antioksidanti, minerali, vitamini, sve ono što smo pričali do sada, ono što je rekla svetska nauka, pitaju me kolege, vide moje godine, vide da po 4-5 godina ostaje mi, ne menja, a idem starosti. Pitaju su me, čime ste vi ovo, pa se zbog mojih godina, radni vek završila, rađala decu koji svi drugi, trčala, znate kako je život u Beogradu. A oko mi je ostalo pre 5 godina. Ja uvek kažem, pa ja hranim, to je, ako ga znam, moje očno dno. Znači, mora u ovom veku, moramo da imamo taj dopunski, kako bi to rekla, dopunski ishranu naših ćelija, jer ste videli do 60% nedostaju ono bez čega nema pravilno rada ćelija. Ćelija kad je gladna, ona ne daje svoju funkciju bilo gde u organizmu ili u tkivu. Prema tome, to je deo, to su te informacije koje nedostaju. Moram da vam kažem da Srbija, da nas pustim na zemlju, Srbija je seleno deficitarna zemlja. Biljke izađu, lepe zelene, evo u Vojvodini, dakle sam i ja, ali ima, to su naši naučnici otkrili, ima samo od 10 do 30 mikrograma selena, a nauka kaže da se ne bojimo, ajde da kažemo, tumora, jer selen je najveći antitumorski element, ali on ima dobru funkciju u organizmu, jako je dobar kod steriliteta. I za sve krvne grupe? Molim? Za sve? Ovo je opšte za čoveka, znači između 10 i 30, da, a nauka kaže da se ne bojimo tumora, evo je prvo to da kažem, da treba da imamo dnevno 100 mikrograma selena, naše biljke daju samo do 30. A ono što je još gore, sve jasno. Srbija je hromodeficitarna zemlja, prva na svetu po nedostatku hroma u biljkama. A šta hrom radi? Prirodni hrom, biljke iz povrća. Pa šta hrom radi? Pa reguliše nivo šećera. Vidite, ne mislim samo visok pa ga spuštam, nego imate i ispod 5, među 5 i 6 je najbolji nivo šećera. Već posle 6 je upozorenje, ima sa 3 li dođu, jedno dođu, nema energiju. Znači, hrom diže, ali ne do neba, nego do fiziološke granice. I posto mi je sad i logično što evo nekoliko po 100.000 ljudi godišnje kao iznenada dobiju hrom. A koliko je tečnost značajna i unošenje tečnosti i koliki je optimum? Variraju mišljenja, ali sve se kreće oko 2 litra dnevno. Tako, moram da vam kažem da
mi danas nismo žedni, jer ne pijemo toliko vodu, nemojte lično da pumite, ali glavno ljudi, zato što pijemo dosta sokove, pa čorbe, pa tako te vodnice, pa nismo žedni. Čajeve, ali H2O, voda, 60% rada ćelije je H2O, voda. Sa pitanje kvaliteta vode, uvijek ne gazirana mineralna i znate što voda radi. E sad ću da vam kažem, otprilike za nas odrase litru i po do dve. Ja lično pijem litru i po u toku dana, ne više, ne mogu. A vade unosim onih pola litra još kroz neko voći i tako dalje. Litru i po do dve mi odrasli. Isto tako i deca. Ne toliko, deca ne toliko, znači predškolska deca do pola litre, već ovi pubertet apsolutno bav litru. Međutim, nažalost, naše deca više piju ove Coca-Cola, ove ta gazirana pića i oni nisu žedni. Ali znate šta, znači što kod akrne grupe, ta gazirana pića, lom pravi u crema. Zakon upravo da naglasimo i našoj slušateljki. Gazirana pića... Evo imamo sliku koju smo propustili. Može da... Znači, zakon grupu pravi lom. Vidite, što se dogodilo? Samo ćemo sada da podesimo mikrofon izgleda da smo propustili. Evo, sljedeće fotografije, a da vi nastavite gdje ste krenuli. Pretpostavljam da je sada sve u redu. Ne znam da se čulo o vodi. Da se dnevno voda H2O deo vidu koje kakvi sokova, gaziranih naročito. Moram da vam kažem jednu stvar. Vidite, Amerikanci su ceo svet zarobili, gružba rečeno, sa Coca-Cola. Aha, da, Coca-Cola, ali svi je volimo. Ali naučnici šta kažu za Coca-Cola, molim vas, zato što našoj deci maloj tukle bi roditelji, videla sam, od 5 godina mu kupuje Coca-Cola za dobro. Ali deca vole Coca-Cola, hajde sad da ne pravimo reklamu, sva gazirana pića su simpatična, pa i nama. Sad ću vam kažem, pa znate šta, moje deca su odrasle bez Coca-Cola. Bez Coca-Cola? Apsolutno, ja nisam kupovala i sad već oni znaju. Naučnici, Amerikanci naučnici, znači ne, ovo je biznis američki, ali američki naučnici kažu ovako, Coca-Cola pa ne odgovara ni jednoj krvnoj grupi. Fantastična rečenica. Ni jednoj krvnoj grupi. To je njihov biznis. U Americi, ja sam bila više puta u Americi, tamo je zabranjeno pušenje, maltene i na ulici ne smeš. A njihove fabrike cigareta nisu nestale. Koliko i šalju nama i po svetu. Mi u Srbiji dnevno, mene to boli, Brisel kaže, dnevno popušimo 63 miliona cigareta. Kaže Brisel, ostaje vi bogata zemlja, koliko je to para dnevno dati, pa se za 63 miliona cigareta. Sad usput kad sam išla autobusom, pa smo stali kod nekog, stali smo negdje da se popijemo kafu i tako dalje. Samo ja i jedna stara gospođa koja je ostala u autobuse nisu zapalili. Svi su odmah zapalili. Počeo od šofera nadalje. Mladi isto. Isto kod vas u Nišu. Strašno se puši. Pa neću o pušenju da pričam. Neću o pušenju da pričam. A ni jedna cigareta dnevno. Ne sme da prođe. E sad, još jedna divna rečenica što je ovaj mene oduševila. Kaže ovako. Slušajte ovu rečenicu. Priroda ne prihvata odbacivanje organa. Zašto? Zato što priroda daje, ajde da kažemo, hranu za organizam, za tkivo koje ne radi. Ono je gladno. Čega je prvo gladno? Pa kiselnika. Prvo kiselnika. Kaže, Warburg je rekao da samo 30% kiselnika da oduzmemo ćeliji. Ta ćelija je za 48 sati karcinogena, tumorska ćelija. A čime mi možemo, čime mi taj kiseonik izvlačimo iz ćelije? Pa uglavnom tri načina da svi razumeju. Pa prvo, neprirodnom ishranom. Kad pojedete nešto što niste svarili, nema energije. Nego, već znate, to smo već pričali. Znači, neprirodna ishrana. Šta drugo? Pa šake sintetskih lekova daju izvlači kiseonik. I treće, nekvalitetna voda. Kad kažemo nekvalitetna voda, eto mislimo na ove Fante Mante, Coca-Cola, ove gazirana pića, koje jesu ukusna. To je ono što je rekao Hipokrat. Nisi ono što pojedeš ili popiješ. Da. A naročito, ja moram opet da naglasim, zakonu grupa baš i nauka naročito podvukla da gazirana pića, ovako su rekli, lom pravi u njihovim crevima. Tako da moramo malo da vodimo računa i o tome. Hoću još nešto da vas pitam. Pazite, još jednu rečenicu bih rekla, mene je to isto jako dotakla.
Kaže, to mi hiruzi, kaže, hiruški nož. Naši hiruzi su odlični. Otklanja patološko tkivo, neki veliki tumor do zdravog tkiva. Ali uzroci što su doveli do tog patološkog tkiva, oni su ostali u organizmu, tu kaže moj nož ne uklanja. Šta to znači? Ljudi imaju odnu operaciju i seče se cista, tumor i bilo šta. Posle nekog vremena opet. Ljudi idu po tri puta da operiš istu stvar. E, to je taj problem. Znači, kad se završi operacija, uspela na gorom, ja u hiruziji to on urade kako treba. E, posle toga treba dići imunitet. Šta prvo treba takvom? Bilo šta koja je bolest. Prvo šta treba ćelijama takvog organizma koji ima neku hirušku intervenciju? Pa kiselnik. To je ta Nobelova nagrada. Jer, kažem, ne dati samo 30% da oduzmemo kiselnik ćelije, to je za dva dana nije zdrava ćelija, to je loša ćelija. I drugo što je rekao isto Warburg, da je samo u kiseloj sredini se razvijaju oboljenja. Znači, kad je pH krvi ispod 7. A šta radi? Sad dovodi do kiselnika. To smo se malo prekli. Pa neprilna ishrana. Šok je sintetskog leku. Te vi koliko hemoterapija izvrći kiselnik iz ćelija i to je igra bez kraja, zaista. Mm-hmm. Da ne on što s polja vidimo, opala mi kosa, to on s polja vidio. Kažem, znaš šta, ne vidiš unutra. Svi organi su načiti. Već u Evropi lekari shvataju da hemoterapija nije dala ono što se očekuje. Ona uništava, naravno, bolesne ćelije, ali i zdrave. Tako da je tu, kako je rekao i Warburg, da je tu apsolutno kiseonik, number one, jer to nedostaje tumorskim ćelijama. Vidite, naučnici su posle njegove, te 1966. godine, oni su jednom sondom ulazili u rane maligne ćelije i ta sonda je samo merila nivo kiseonika i šta su našli? Do 90% nema kiselnika u tumorskoj ćeliji. O čemu pričamo? E, to je najznačajnije. I to i pitanje tečnosti i da, sve da. Ono što smo pomenuli u krvnim... I koenzima Q10, ja bih rekla da to je ta energija ćelija koja, pazite, ja koliko imam godina, 72. Zube mi još čuvala. Zašto? Pa šta kaže nauka? Da u rasklaćenim parodontopatičnim zubima nema 95% koenzima. Ja to nisam znala, ja sam ga uzimala da bi imala energiju ćelija, prošla sam 40 godina. Od kad? Već 30 godina, 32 godina, ja nemam koenzim, moj organizam to ne, moje ćelije to ne prave. Da bi imali dalje tu energiju, da mi funkcioniš i bubrigi, jetri, srce i mozak i osnovno i tako dalje, tako dalje. I dovem, moj suprug, jako jakim grupa i on pije, naravno mora, sluša me, od 8 do 8, pa se 73 godina, čvrsti zubi. Kažu stomatolozi u Beogradu, od vas nemamo nikakvih zarade. Jesi to? Ali pazite, to je potecka, ali nije retko, to je baš jeste retkost. Koenzim je hrana. Retkost je da ljudi u vašim godinama, ja ne poznajem nikog, ali znate šta? U vašim godinama da imaju svoje zube. Pa ljudi danas u 40 godina ugrađuju implantante. Ali nešto vam kažem. Sve veštački, bilo proteza, bilo mostovi cirkularni i tako dalje, oni ne daju pri zagrižaju onaj fantastičnu energiju koja se širi preko celog orofacijalnog sistema. To samo svojim zubima možete da dobijete. Zato vremenom i proteze, koliko god da su lepe i skupo plaćene, ili mostovi otkazuju. Počne da se klati, zato što se mandibula i maksila, ove naše vilice, zato što nemaju taj prirodan energetski impuls da se razvijaju, oni polako atrofiraju. I onda posle nekoliko godina moraš novu protezu, novu... Pa na što to liči? Vidite, koenzim, hrana. Što je koenzim? To je hrana. Znači, to je ta suština, ta promjena u ovom veku. Znači, sve ovo što smo pričali i što sam prikazala, nismo baš sve, to je hrana našim ćelijama, a ne lek. I to je razlog što ja ovako imam energiju i 20 godina nisam ni aspirin uzela, me ne boli glava, ali sa pravilnom ishranom nemam problema u krvnim sudovima. Znači, nema arteriosklerotične nasloge, bilo bi ono i šano duše i bilo bi zaboravna. Jer demencija je fuga 21. veka. Yes. Ne u moj godini. Kaže, nauka mlađe, već u 50. godinama. I vidite šta još. Alzheimer, koji je jako, ne samo u svetu i kod nas ga ima, naravno, to su ljudi koji godinama nisu negovali svoje zdravlje. Na koji način? Znate kako. Pa i jugli za poslom, je li bilo šta, nije važno i tako dalje. Ali najvažnije to nauka kaže da su uveći da bi zaspali, da bi su to mogli opet ići u neki posao, pili lekove tipa bromazepan, ove lekove što si pio uveći da bi se... To su, oni ne daju četvrtu REM fazu, najvažniju koja se sanja. I to je faza koja nam ujutru daje energiju.
bromazepan to ne daje. Ljudi koji piju bromazepane nisu uvijek ovako s energijom, ali to su u Alzheimer, pa se što oni rade. Vremenom stvaraju se ene toksične materije koje najviše su osjetljive ćelije mozga. I svi ljudi koji imaju Alzheimer, nema čovjeka koji nije u toku života pio tu sintetiku. Razumete? Eto, to je to. Znači, nauka se okrenula u ovom veku, onome kako smo mi počeli prirodi, ali moram da vam kažem da nijedna biljka, nijedan plod koji su tako značajni, puni ovo što smo sad pričali, da može da nam daje energiju i da nas izvuče iz neke bolesti, a da je sa teritorije Evrope nema pečat nauke i da se ne zavaravamo, zato što je Evropa zagađena, kao i teritorije Sjedinjenih Američkih Država i tako dalje. Međutim, ima mesta u svetu još uvek koje su za sada još uvek ekološki čiste i tamo su te biljke koje su moćne. Pazite, vi rodiolini za 5000 nadmorske visine u Sibiru daje psihofizičku stabilnost, daje pravilan rad srca, ne dozvoljava, kod karcinoma izvan reda, ne dozvoljava prolazi ćelijsku opnu, izbaci onu hemiju iz ćelije napolje, moćna. Pečat nauke iz 47. godine, a mi da skoro nismo znali za to. Imamo još nekih 5 minuta, evo ja ću da još jednom pozovem gledalce, 415-07-03-018 pozivni za još jedno uključenje ukoliko ima interesovanja i da podelimo još jednu limfnu drenažu dar salona Hit Fit iz Niša. Na samom kraju, pošto smo evo u cajtnotu jer u ovako kvalitetnoj priči zaista vreme brzo prođe, ali definitivno ćemo da obećamo gledaocima da prilikom vašeg skorog dolaska u Niški dom zdravlja da dođete u ovu emisiju, da ponovimo ovu priču, bez obzira što će pretpostavljam biti vremenski blisko. Ali zaista toliko tema nisam još stigla da vas pitam ni pola od onoga što sam planirala. Da, ja nisam rekla pola od onoga što sam mislila. Da, evo to će biti razlog za sledeće skoro gostovanje. Čujem da telefon zvoni pa da vidimo da li ima gledaoca na vezi. A sledeće pitanje za kraj jeste kakav je vaš stav prema slatkišima? Prema slatkišima? Pitam vas s debelim razlogom. Sad ću da vam kažem, uopšte ja ih nisam protiv slatkiša. Evo imamo na vezi gledaoca, samo trenutak da ispoštujemo. Dobar dan. Dan. Predstavite se. Mirjana Stanković. Mirjana, dobijate limfnu drenažu u salonu Hit Fit, salon za elektromasažu na Crvenom Pevcu, pa vam čestitam na tome na samom početku da ne zaboravim. A sada postavite pitanje ovoj našoj gošći kao gledateljka, možete da i se obratite. Pa, nisam baš... spremila. Niste se... U redu, nema problema. Gledateljka se javila i dobila limfnu drenažu u salonu Hit Fit. Ostavite podatke kolegama iz režije i već od ponedeljka možete se javiti ovom salonu. Dakle, slatkišima završavamo današnje druženje. Ja naravno se potem. Nijedna krvna grupa nije anulirana što tiče slatkiša, ali se uvek jedu posle obroka. Znači, posle supe, glavnog jela, posle jabuka. I uvek preferiram domaći kolač. Da li pita s jabukama, da li sa slivom. Znači, domaći kolač. I naravno, čokolade, to već svi znate, one čokolade sa puno kakaoa. Nikad ne davate, ja vidim da deci guraju i pre obroka, pa ne može da ruči i tako dalje. Ako imate veliki nagon, mnogo vas jede slatko, proverite, to je uvek pad gvožđa. Pad gvožđa? Pad gvožđa. Znači, kad padne gvožđa i bilo kog razloga, niste ga uneli, gvožđa ima najviše u mesu, onda se puno... Znate ko najviše, ko bi se, što kažu, prodao za slatkiše? Nultaš. Ma nije baš. Pa ne, ali najviše oni. Ja mogu bez ovoga, ali da vam kažem, parče kolača, idu naše slave proslave, ništa, ali posle obroka, parče, najviše kolaču, ja kažem za domaće kolače, domaće slatkiše, a od ovih kupovnih samo crna čokolada sa najvećim brojem kakao. Ovo što se podaje u samoposlugama u Vijenu, to je potpuno bezvredni slatkiš, apsolutno. Dobro, jasno mi je. Evo da čujemo ko nam je sada na vezi, kako se približavamo kraju veći broj uključenja. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Pozdrav vama i pozdrav gošći. Ja sam Radica Tonić. Inače sam onkološki pacijent i imam operisanu dojku, pa me interesuje. Da li limfna drenaža se radi samo kao za estetsko oblikovanje ili se radi i medicinska limfna drenaža u tom salonu?
Vi ćete najbolju informaciju, informaciju iz prve ruke dobiti upravo u ovom salonu, pa vam savjetujem da im se javite 060-66-44-174. HitFit je salon za elektromasažu sa ubedljivo najpovoljnijim cenama u gradu kada je reč o ovim postupcima. Lično ja sam koristila limfnu drenažu u postupku detoksikacije organizma, čišćenja i pročišćavanja i mršavljenja. Tako da to je ono što ja mogu da vam kažem i od srca preporučim. Ali ozbiljnije mišljenje ćete ipak dobiti od lekara ili direktno u salonu koji se nalazi Bulevar doktora Zorana Đinđića, 2/1, Crveni Pevac, i onda možete da dobijete, kao što rekoh, informaciju iz prve ruke. Evo, dajem vam, bez obzira što je ovo četvrta gledateljka, i nagradu, dakle, postupak limfne drenaže, ukoliko vam to zdravlje dozvoljava. Ukoliko ne, ustupite je nekom od svojih ukućana. Doktorka, jeste imali još nešto da dodate? Evo, već smo sasvim sigurno na kraju današnjeg izdanja. Puno čuli, pre svega insistiram negovanje zdravlja u skladu sa krvnom grupom. Sa krvnom grupom. Znači, to je vaša ideja vodilja, dobro li u vašem radu? Zapamtite jednu rečenicu. Enzimi su nosioci našeg života. Ono što je Hipokrat rekao, nisi ono što pojedeš, nego što tvoje ćelije iskoriste. Ako vi nešto pojedete, osjećate nadut stomak, teško, sutra imate zatvor ili čak i proliv, i to nije dobro, to sad ne priča šta je, to znači da ta hrana ne odgovara vašoj krvnoj grupi. Biće mnogo širih informacija sa videobimom u vašem amfiteatru Doma zdravlja, da ću onda mnogo više i šire i lične savete, pa ćemo se... Da se Niš, veliki lep grad, okrene sebi. A to znači zdravlju, da svaka kuća neguje zdravlje u Nišu. A puno smo informacije čuli, a čućemo još i onda. Samo ću vas još pitati na kraju, da li pijete kafu? Dva puta dnevno, da. Dva puta dnevno, a vaš stav u kafi? E, sad ću vam kažem, stav nauke. Čak nauka nije protiv kafe. Kaže, dva, najviše tri puta dnevno. Već posle tri, šta se događa? Kafa posle tri smanjuje opet gvožđe. Pa onda i četvrtu piješ, onda i petu. To je igra bez kraja. Znači, ono što neće ništa loše da uradi za vaš organizam, to su dve kafe do tri najviše. Znači, jedna ujutro, kaži ga kod kuće, ali nikad na prazan želudac. Ja uzem bar kašikicu meda. Druga, ajde da kažemo, na radnom mestu. I treća, popodne oko pet, jako mi drago, kad u porodici popijemo, to je kafa u pet. Znači, može dve do tri, ali da se rasporede tokom dana. Nauka čak kaže, vi znate da je kafa dobra, te malo širi krvne sudove, malo ste sveži i tako dalje. Ali sve iza tri ne valja. U redu. Znači, sve ono što je, da kažemo, na sredini, kada je reč o kontinuumu između nedovoljnog i preterivanja. Dakle, neka imati meru. Da, da. Ovako, na samom kraju ja ću se zahvaliti ekipi koja je zadužena za moj izgled. Pre svega, Miracle kozmetički studio, Trg kralja Aleksandra, broj 2, 7. sprat, Niš, telefon 018-42-51-580, profesionalno šminkanje, vrhunska nega lica i tela, manikir, pedikir, masaže, najmodernije frizure, nega, kose. Osim toga, japansko iscrtavanje obrva i trajna šminka generalno, depilacije, laserska epilacija uz detaljnu analizu kože, tela i lica, pa ćete na osnovu toga dalje znati šta treba da učinite. Ja ih redovno posećujem i iz tog razloga imam prava i da vam ih preporučim. Miracle kozmetički studio, HitFit salon, već smo pominjali dosta puta u ovoj emisiji, ali se zahvaljujem za sve mere koje preduzimaju kada je o mojoj liniji reč. Salon za elektromasažu na Crvenom Pevcu u Nišu, Bulevar Zorana Đinđića, 060-66-44-174. Kavitacija, vakuum, cene najpovoljnije u gradu, kao što ste već čuli, zato zakažite svoj termin na vreme. A kada je reč o modelu u kome sam danas, ja ću pomenuti Udruženje preduzetnika i zanatlija u Nišu, gospođu Vojinović Ljiljanu, kojoj se zahvaljujem ovom prilikom na kompletu koji je priuštila meni zarad ove emisije, 064-197-8864. A kada pomenem Udruženje, mogu da pomenem i Vinariju Lindžer u Sićevu, mogu da pomenem i to
da krojački salon gospođe Ljiljane je uvek tu da priuštite sebi nešto, da to bude po vašoj meri, kao i ja danas, jer ovo udruženje je stvoreno, kaže, sa osnovnim ciljem da omogući unapređenje i podizanje standarda života meštana Sićevačkog kraja i okoline, a indirektno i svih nas. Dakle, zahvaljujem Vojinović Ljiljani što je priuštila meni danas garderobu u kojoj ću vas pozdraviti, a u nekoj od sljedećih emisija dobit ćete od nje i vi poklone. Doktorka, hvala vam na ovom današnjem druženju, na priči koja je jako značajna i ima izuzetnu specifičnu težinu. Koristit ćemo... Još ćemo se družiti. Hoćemo, kad dolazite u Niš, neka bude pravovremena informacija za naše gledalce, da dođu i da vas upoznaju, da vam se lično obrate, a mi ćemo biti tu, Televizija Zona Plus, uvek u pravo vreme, da vas obavesti o svemu što je važno i aktuelno u našem gradu, pre svega za vaše zdravlje. Vidimo se za 7 dana. Hvala što ste bili sa nama. Doviđenja.